Gospodine Mitroviću, ovako sam počeo i razgovor pre neki dan sa vašim kolegom Dukićem. Dakle, od danas ništa neće biti isto, s obzirom na to da su izvučeni parovi, da se već i psihički pripremate za početak prvenstva, da ste krenuli češće da igrate i utakmice, tako da do početka prvenstva, rekao bih, sad počinje neka drugačija atmosfera. Ali ću početi od ovog prvog. Prvo pa Crvena zvezda, nije nam baš odgovaralo. Pa nije, ne mogu da budem zadovoljan Crvenom, jer očigledno, znači radi se možda i po najboljem timu u ovoj našoj ligi. I samim tim će biti teško otvoriti prvenstvo, s obzirom da se radi o tako kvalitetnoj ekipi. Mi, nažalost, još uvijek nismo napravili onaj sastav sa kojim bi ja bio zadovoljan u pravoj meri. Tako da ovih nedelju dve koje su nam preostale do prvenstva morat ćemo da iskoristimo da se konsolidujemo i da pronađemo još nekog igrača koji može da nam pomogne da bi mogli da se suprotstavimo Crvenoj zvezdi. Dobro ste rekli, znači više nije ništa isto, znači znamo raspored svega ovoga, liga je nenormalno jaka, da tako kažem, i boga mi bit će nam potrebno mnogo i znanja i sreće. I veliko. Da, jeste. Mnogo utakmica, mnogo putovanja. Na početku, evo, od 19. do kraja meseca igramo 4 utakmice, subota, sreda, subota, sreda. To treba izdržati i samim tim mislim da će i u znatnoj meri otežati te početne rezultate, s obzirom na to da sa smenom generacija, znači ova generacija koja je došla je nešto slabije, ako tako mogu da kažem, kvaliteta, ali Bože moj, uvijek je razlika od generacije do generacije. Sve se može nadoknaditi zalaganjem, htenjem i pa se nadam da ćemo u tom segmentu biti bar maksimalno spremni da bismo mogli koliko toliko da nadoknadimo sve one druge stvari koje nam fale. Vi ste malo pre rekli utakmice u dinamici veoma često. Vi tražite 11, a treba će najmanje 18 ili 20, tako da ste u velikom sosu. Jeste, dugačko je prvenstvo, jake ekipe, nenormalno jaka liga, kažem, tako da to zahteva bar 22 igrača da bi mogli da nadoknadimo odsustva, da bismo mogli da nadoknadimo sve one potrebe koje se ukazuju tokom prvenstva, a prvenstvo je i dugo i naporno, pa upravo zbog toga je i potreban takav broj igrača. Što bi se reklo, pored ovih koji su u terenu, potrebno je imati i dobru, jaku klupu. Da. Još jedan detalj koji je jako bitan. Vi u stvari sad ove sezone igrate i za sledeće generacije Radničkog. Ovo što se događa, Omlinska liga je na neki način prozor u svet, Srbija to vidi. Tako da, samo obezbeđenje statusa obezbeđuje i generacijama koje dolaze da mogu da igraju na velikoj sceni. Tako je, jeste. Nije to samo za jednu godinu. Jeste, ova 2000... I zbog toga bi trebalo da malo, ajde sad neću da solim pamet nikome, da ta politika i prema mlađim kategorijama, ja to govorim stalno, pa su me osuđivali, ipak mora da bude malo ozbiljnije. Pa jeste. Mi imamo jedno solidno 2000. godište, potpomognuto sa 2001. i 2002. godinom, mi možemo da napravimo jako dobru ekipu. Ali vreme treba. Da, treba vreme i da, eto, kroz ovo jako takmičenje ta deca daju svoj neki maksimum, odnosno da izgrade sebe kao igrače. I ja verujem da ćemo, ukoliko prihvatimo i na takav način nastavimo da radimo, da ćemo mi u jedno dogledno vreme, boga mi, imati dosta igrača koji ćemo ponuditi prvom timu, a mislim da je to i poenta svega ovoga. Znači, imati svoj kostur i uz 2-3 igrača sa strane igrati značajnu ulogu u ovoj ligi u kojoj se takmiče. Počinje prvenstvo kad i prvi tim 18-19, je li tako? Tako je. Kad ćete vi igrati, se zna precizirano termin koji ste prijavili? Igrat ćemo subotu, kao što je uobičajeno, znači ovdje u 18. augusta će gostovati Zvezda. I to je, znači, danas ili 13 časa, sve zavisi. Zavisi od toga da li će gosti spavati ili će doći na dan utakmice. Ako dođu na dan utakmice, igra se kasnije. Ako spavaju, onda će se igrati ranije. Danas igrate sa Senjakom. Kako ste planirali, sigurno ćete odigrati što više utakmice. Ovoj deci su potrebne utakmice. Jeste. Danas sa Senjakom, u petak idemo u Knjaževac, igramo sa Knjaževcem. Sa Mrštanem imamo još dve utakmice tamo do kraja i još jedna utakmica, mislim da će to biti ovde sa Tanasko Radićem ili nekim od ovih naših, za naša možda ponovo sa Senjakom.
čisto onako, što bi se reklo, na kraju, eto, da stavimo neku tačku na sve ovo i nadam se da ćemo spremni ući u prve. Ja vam želim da najpre vaši ciljevi se ostvare u smislu da obezbedite dobar tim, a potom i da sačuvate mesto u Omladinskoj ligi i za generacije koje dolaze. Tako je, ovo je, da, ako tako mogu kažem, jedna prelomna godina kad, kad možemo da postavimo jedan temelj na osnovu koga će ovi koji stižu imati šanse da pokažu sve ono što znaju i mogu.